Dobroveče. Evo nas na početku nove sezone, ali i starih pitanja i dilema. Nije sve isto kao kada smo se rastali krajem juna. Prvo onome što jeste. Nova runda dijaloga u Briselu uz isti ishod, a to je da dogovora nema. Na sastanku Albin Kurti je odbio predlog Evropske unije, tako da smo podjednako daleko od dogovora oko izbora u četiri opštine kao i pre susreta u Briselu. Izbori su tema u centralnoj Srbiji. Deo opozicije je promenio taktiku i sada, za razliku od letos, traži vanredne izbore, ali to ipak nije centralna tema kojom se bavimo. Od subote do danas najviše se bavimo jednim mesnim proizvodom, parizerom. Kao da se čitavo društvo našlo pred referendumskim pitanjem da li za ili protiv parizera. I sve to samo zato što se upravo parizer našao na spisku namirnica čija je cena snižena. Ili je možda tema zbog toga što je to lično predstavio predsednik Republike. Odmah su krenule debate ko jede parizer, koga nikada nije jeo i tako redom. Sve sama suštinska pitanja. Kao što bi rekao John Lennon, život je ono što se dešava dok smo zauzeti pravljenjem drugih planova. Mislim da se svemu ovome najviše raduju proizvođači parizera i kako i ne bi. Svi se utrkuju da reklamiraju njihov proizvod i to pro bono. O svemu tome razgovaram sa svojim gostima, predavač na Webster univerzitetu, Mladen Mrdalj, politički analitičar, Dejan Vuk Stanković. Dobroveče i hvala vam što govorite za Euronews Srbija. Dakle, hajde prvo da krenemo od ove današnje teme, to su razgovori u Briselu. Kako komentarišete njihov ishod, Mladene? Pa mislim da je to šlajfovanje koje već traje neko vreme. Na sreću, Kurti se zaglavio u obećanju svojim biračima da on neće prihvatiti zajednicu srpskih opština i on je vezao svoju političku sudbinu, svoj politički kredibilitet za to. Na sreću, to nama ide u prilog i sad ostaje da vidimo da li naš državni vrh sprema neku strategiju za ono čemu se ja iskreno nadam, a to je sukob, eskalacija sukoba gospodina Kurtija sa zapadnim ambasadama na Kosovu i sa zapadnim vladama. Tako da nadam se da mi imamo neku strategiju kako da to iskoristimo. Dejane? Pa, ishod se mogao predvideti. Iz svega onoga što je Kurti uradio od jednog sastanka do drugog, jasno je bilo da on ostaje dosledan svojoj političkoj agendi, a to je da želi Kosovo bez Srba. Vi znate da između dva sastanka on je primenio nekoliko represivnih akcija, pre svega nepravednih hapšenja, hapšenja bez pravnog osnova, ne bili pre svega srpsku zajednicu na Kosovu uplašio, a onda u sledećem koraku tiho i proterivo. Ono što Kurti radi jeste zapravo jedna vrsta oluje u epizodama. Dakle, ne one oluje kao što su Hrvati 95. godine izveli, kao jedna policijsko-vojna akcija koja je imala kao i motivaciju i epilog etničko čišćenje, nego etničko čišćenje u etapama. I ono što on radi zapravo nije bio put ka dogovoru. Instaliranje 15, recimo, tih mini punktova Kosovske specijalne policije namerno u one opštine gde su Srbi etnička većina je put ka tome. Svi oni incidenti oko izbora su takođe put ka tome. Dakle, nije bilo realno očekivati da Kurti sad odjednom postane neko drugi i da, posebno što mu ne ide po drugim pitanjima na samom Kosovu, i da sad odjednom krene u proces neke normalizacije i davanja nekih ustupaka Srbima. Posebno što, sad to je vrlo važno naglasiti, posebno što postoji zaista veliki budžet tolerancije za njegovo nepoštovanje i političkog procesa kao sredstva rešavanja problema i onoga što je preuzeto kao međunarodna obaveza. To je Briselski sporazum i čitav niz drugih dogovora koji su postignuti u Briselu. Dakle, Mladene, evo videli smo taj poslednji susret, čini mi se, govorimo u Briselu, bio je u maju mesecu, prošlo nekoliko meseci, vidimo da pomaka nema. Ono što me interesuje, recimo, ko će da snosi odgovornost zato što nema napretka u dijalogu? Ko bi trebalo da snosi odgovornost? Pa, naravno, treba da bi snosi Kurti. Dakle, on ne ispunjava već 10 godina ono što je obećano, što je potpisano, a to je formiranje zajednice srpskih opština. A ne međunarodna zajednica? Pa, međunarodna zajednica je ona... S obzirom da su oni posrednici da insistiraju na tom dijalogu. Međunarodna zajednica, to je pod navodnicima ono što se naziva kao dominantna sila na ovim prostorima, a to je taj zapad. Mada, ja uvek podsjećam da i zapad nije jedinstven, da tu ima nekih pukotina na koje mi treba da obratimo pažnju, ali oni ne podnose odgovornost. Njima se podnosi odgovornost. To nije ništa novo u istoriji. Velike sile su te koje odlučuju ko je kriv, ko nije. Trenutno su se oni zaglavili sa tom Kurtijevom ambicijom da ne dozvoli zajednicu srpskih opština, jer je on svoju političku karijeru gradio na tome.
Ono što mi sada možemo samo da pretpostavljamo, to je kako Zapad misli ili da skine odgovornost sa njega, vidimo da se to ne dešava, iz kojih razloga to ne možemo još tačno da znamo, sumnjam da se radi o nekoj principijelnosti, možda su neke dublje igre tu u pitanju, iz nekog razloga Zapad želi da održava dobre odnose sa našim državnim vrhom, ali mi treba svakako da pratimo to Kurtijevo sukobljavanje sa Zapadom, da dajemo neke šanse da se ono još i podstiče koliko je to moguće i da na neki način gledamo kako da pomognemo našim građanima na Kosovu da što lakše podnose taj teror pod kojih Kurti baca. Da, očigledno i nakon dolaska na vlasti Aljbina Kurtija, kada govorimo o toj normalizaciji odnosa Beograda i Prištine, suživot Srba i Albanaca, nekako se sve sada dovodi u pitanje. Da li je vaš utisak upravo to da život Srba na Kosovu je pod visokim intenzitetom rizika? Pa nesumnjivo je. To je nešto što u stvari najbolje opisuje Kosovo, a to je život na najvišem nivou bezbednostnog rizika koji se pretvara u stvari u egzistencijalni rizik. I to je svesno napravljena operacija. Sad ja, kada govorim o tom sukobu, potencijalnom sukobu, ne toliko stvarnom, sad je na nekoj više simboličkoj ravni sukob između Kurtija i Zapada, treba imati u vidu jednu stvar, to je da ne bi bilo Kosova kao bilo kakvog samostalnog političkog entiteta, ne međunarodno-pravno, sa punim međunarodno-pravnim kapacitetom, ali sa delimičnim međunarodno-pravnim kapacitetom, jer njega priznaje jedan određeni broj država i to vrlo uticajne, najuticajnije zemlje sveta, uz naravno Kinu i Rusiju, koje ne priznaju, ali u principu Kosovo ne bi postojalo bez Zapada. Pre svega Sjedinjenih Američkih Država koje su i politički, a i vojno intervenisale da Kosovo postane nezavisno. Svi drugi su išli zajedno sa njima u tu akciju i svi drugi naravno imaju svoje partikularne interese, ali imaju i neki geopolitički interes čitavog Zapada. Dakle, nisam siguran da oni mogu do kraja da budu dosledni i po pitanju Kurtija i po bilo kom drugom pitanju. Verovatno bi Zapadu bilo mnogo lakše da težište pritiska svede na Srbiju, da prihvati normalizaciju sa Kosovom, da je na vlasti na Kosovu neko ko nije etnonacionalista, nego je neki liberalniji političar albanske provinencije koji može da se saglasi s nekim konceptom multikulturne demokratije, da prihvati neku funkcionalnu autonomiju za te etničke opštine, da su etničke većine Srbi i sl. E onda bi pritisak bio na Beograd. Ovako dok Kurti radi ovo što radi, ovako dok je Kurti funkcionalno u nemogućnosti, recimo da smeni sva četiri predsednika opštine koji su na onim farsičnim izborima izabrani u srpskim opštinama, dotle na neki način Beograd može da predahne kad je reč o pritisku. A šta je put? Ajde sada bez kritike, ovo je isto pitanje i za vas. Dakle, šta je put? Kako izaći iz ove krize? Pa ne može, Beograd ne može da uradi ništa osim onoga što je rekao gospodin Mrdalja, to je da pomaže Srbima koliko je to moguće da tamo dostojanstveno opstanu i ostanu. Ne može Beograd da, osim diplomatske aktivnosti koje ima, ne može ništa drugo da uradi. Sad, nisam siguran da Kurti ima kapacitet kada ovako uđe u neke distancirane odnose sa Zapadom da podnosi sad ove aplikacije za Interpol, za UNESCO i za slične stvari. To mi se čini da nije u ovom trenutku moguće, jer oni zapravo mere i njegovu kooperativnost u kontekstu operativne pomoći kosovske nezavisnosti. Dakle, i on stoji u mestu, uz naravno tu okolnost da je Kosovo manje više crna rupa u Evropi. Još uvek oni nemaju samoodrživu ekonomiju, caruje korupcija, još uvek je to zemlja koja je pod vlašću nekih neformalnih izvora moći koji su kriminalizovani. Naravno, da ne govorimo o etničkoj isključivosti koja postoji prema Srbima, ratnoj prošlosti koja se nadvija nad javnošću i... Ali šta je rešenje? Jesu li izbori rešenje u ove četiri opštine? Htio bih da pružim jednu definiciju, da postavim jedno pitanje koje je bitno za definisanje cele situacije. Kada kažete šta je izlaz iz situacije, izlaz za koga? Za nas koji smatramo da Srbija treba da se bori za svoj suverenitet na Kosovu, izlaz je suverenitet Srbije na Kosovu. Dakle, vraćanje Kosova u ustavno-pravni poredak Srbije. Dakle, neki drugi ljudi smatraju da je izlaz u potpunom odricanju od Kosova. Dakle, ja sad kada govorim iz ovoga što ja smatram da je izlaz. U redu, pa zato vas i pitam. Da, dakle, mislim da može mnogo Srbija da uradi. Šta konkretno? Prvo, mislim da Srbija mora da bude mnogo, da kažem, lukavija i mudrija.
Tu mislim pre svega na sledećem. Mi smo izašli iz kosovskih institucija, pre svega tu mislim na policiju. I šta smo time dobili? Dobili smo albanske policajce koji ulaze u srpske krajeve bez ikakve šanse da srpski policajci, makar i pod kosovskim znacima i simbolima, mogu da tu pruže bilo kakav otpor. Dakle, ako ja moram da biram da li će mojom ulicom da patrolira moj rođak koji nosi kosovsku uniformu silom prilika ili neki Albanac koji nosi kosovsku uniformu, jasno je šta je moja preferenca tu. Dakle, to je nešto što bih ja nazvao strategijom kolaboracije. Dakle, mi moramo da Srbe na Kosovu stavimo u takvu poziciju da oni što lakše dišu. Ako to znači da ulicom patrolira naš rođak, onda to znači, a ne izlaziti iz tih institucija. S druge strane, mi vidimo da na Kosovu, ovo što gospodin Stanković kaže, na Kosovu je stvarno loša situacija. Ekonomija je loša, usluge su loše, korupcija je užasna i sve to, ali u Srbiji nije puno bolje. Pa čak i u Srbiji je bolje nego na Kosovu. Ono što mislim da Srbija može da uradi, ono što Srbija može da uradi, to je da pojačava tu razliku, da svakome sa zapada počne da bude sve jasnije i jasnije, da je Srbija stabilnost, da je Srbija svetlost, da je Srbija znači dobre usluge, da Srbija znači dobrog zubara, gde vi recimo imate situaciju da ljudi... A šta mislite da bi onda, dakle, ako bi sve to pokazali, da bi oni odustali od podrške koje dobije Kosovo? Ne, ja mislim da ovo je, kao što ja govorim već godinama, ovo je sukob dugog trajanja. Dakle, mi imamo u svetu primere decenija sukoba. I mi, ja mislim, ako se ide ovom politikom, neće se još decenijima završiti taj sukob, ali na kraju ćemo mi pobediti ukoliko se držimo te politike tiha voda bre groni, a to znači da Albanci na Kosovu, kao što sada dolaze u Srbiju da se leče, treba još više da dolaze u centralnu Srbiju, da budem precizan, da me neko ne hvata posle u neke terminologijama, da to bude javna stvar, da to svi znaju, da Albanci iz Kosova dolaze u srpske enklave, da u srpskim enklavama budu najbolje bolnice na Kosovu, da Kosovska Mitrovica ne bude zapušten, mračan, prljav grad, kao što je danas, nego da to bude jedna svetlost, da to možda bude najlepši grad u Srbiji. Dakle, ta politika tiha voda bre groni znači da Albanci na Kosovu počnu sve više da se osjećaju slobodni, da dolaze u srpske institucije, da se tamo dobiju dobre usluge. Pa kako da se osjećaju slobodni kada imamo 401 napad prvo na Srbe? Ne, pričamo o Albancima. Dakle, da se među Albancima stvori jedan sukob unutrašnji na one koji se koriste srpskim uslugama, jer naprosto ako je nekom čovjeku bolesno dete, njega nije briga da li će on to dete lečiti u Nišu ili u nekoj super bolnici u Gračanici, ili neće. On će to dete odvesti tamo i možda će doći do sukoba sa svojim komšijama zašto on koristi srpske usluge. Znači, tiha voda bre groni na duge staze Srbija koja je efikasna država, demokratska država, koja je otvorena prema Albancima, koja može na taj način da izazove podelu među Albancima, da oni sve više osjećaju da je bolji život sa Srbima. Dene, kako vam ovo zvuči? Mislim, na dugi rok možemo uspjeti. Znate šta, ja ne znam da je Srbija zatvorena za Albance. Koliko ja znam, Albanci mogu da dolaze i dolaze u Srbiju. Čak i uzimaju lične karte srpske, pasoše srpske, onda kada im to treba da koriste Schengen. Pogodnosti za Schengen, vize. Dakle, nisam ja siguran da oni to već ne rade. Drugo, bez obzira na to što naša zemlja nije savršena, neuporedivo je bolji standard u Srbiji svega. Od infrastrukture do ovih javnih usluga, javnih institucija kao što je zdravstvo i školstvo, nego što je to slučaj na Kosovu. E sad, da vi morate da razumete da postoje verovatno u albanskoj populaciji i jedan značajan deo populacije, pošto je to mlada populacija, koja je potpuno kulturološki i jezički hermetična prema Srbiji. Pretpostavljam da na prste jedne ruke možete da izbrojite Albance koji imaju 35 i manje godina, koji znaju srpski. Ove starije generacije koje imaju recimo 45 plus 50 godina, 60, 70, oni govore srpski, ali ovi drugi ni ne znaju to, oni su prosto živeli u nekom potpuno drugom vremenu, obrazovali se u nekom drugom vremenu, na drugačiji način doživljavali Srbe. Dakle, oni imaju tu vrstu i etničke i svake druge distance prema Srbiji. E sad, ima tu jedna stvar oko ovog izlaska iz institucija. Taj izlazak iz institucije bi iznuđeno rešenje. Beograd je jako dugo čekao zapravo na zajednicu srpskih opština. I još uvek čeka. I ostaje otvoren za politički proces. Iako je bilo mnogo faulova sa albanske strane, ne samo na ispunjavanje tih preuzetih obaveza, nego imali ste recimo nekakve poniženja našeg pregovarača u tom trenutku, Marka Đurića, da ga oni sprovode onako varvarski po Prištini, gde ste vi mogli samo na osnovu tog čina, tog hapšenja i tog rituala gde su njega ponižavali,
pred licem javnosti da napustite pregovarački proces, pa ste vi to stoički podnali. Pa ste onda išli čak i napravili neke specijalne veze između Kosova, Srbije i Amerike kroz one sporazume koji su rađeni sa Trumpovom administracijom. Pa ni od toga nije bilo ničega. I imate ovu inicijativu Otvoreni Balkan, gde Kosovo neće ni da razmatra tu kao mogućnost, a Albanija se pojavljuje kao učesnik u Otvorenom Balkanu. Dakle, nema tu, mislim da mi nemamo tu vrstu, mi imamo problem s time što su oni počinili secesiju i počinili zločine. I uzeli oružje da rešavaju politički spor sa Srbijom. Pa to i ta zajednica srpske opštine, nekako to čekanje pazite, kao zidanje skadra na bojem. Pa jeste, ali zašto? To zidanje ovde nije ni počelo. Pazite, zašto? Zato što oni žele sve. Oni žele da u potpunosti vladaju Kosovom, da ga etički očiste, da naprave jedan demografski i politički inženjering koji ide u pravcu onog da oni naprave jednu zajedničku državu za sve Albance. Oni pritiskaju Makedoniju, pojavljuju se ponekad provokativni natpisi u odnosu na Severnu Grčku i u odnosu na neke delove Crne Gore. Dakle, nije to, bez obzira što ovde ljudi misle da to opsesija na srpskih nacionalista, ta ideja Velike Albanije, ona postoji kod Kurtija. Niste vi videli da neko nešto naročito to osuđuje tamo, niti oni dobijaju, kako da vam kažem, niti oni dobijaju packe zbog toga. Kao što Hrvati ne dobijaju zbog svoje politike cancelovanja, kako se to kaže, srpskog identiteta u Hrvatskoj, ne dobijaju ništa. Kao neku vrstu opomene, jel, sa stanovišta i neke političke korektnosti i demokratskih principa. Dakle, samo se kada neko upotrebi metaforički srpski svet, ono, pokrene se lavina, zapravo propagandna, da se vraćamo u 90. u taj etnonacionalizam koji je violentan, koji želi da rastura druge države i tako dalje. Isto to rade i Bošnjaci, što rade i Hrvati i Albanci, pa nema toga. Radila je to i ova vlast u Crnoj Gori dok Milo Đukanović nije bio smenjen. Ako mogu sam da precizim, pa da pređemo na drugu temu. Vrlo je bitno, gospodin Stanković govori o kratkom roku. Ja govorim o dugim rokovima. Ja govorim o tome da se raspiruje to osjećanje među Albancima da mogu da koriste srpske institucije i da te institucije na Kosovu, u srpskim enklavama, treba da budu, da tako kažem figurativno, svemirski brodovi. Da na Kosovu najbolje bolnice, najbolje usluge, najbolje sve bude u srpskim enklavama i u centrima blizu Kosova. Pa kako da bude kada oni isprečavaju funkcionisanje zdravstvene zaštite, isprečavaju sad uvoz srpske robe na Kosovu. Dakle, to su nekako lepe želje, ovo što vi ste zamislili, ali čini mi se da je u praksi. Pa ne, zato ćemo na pojente. Da bismo došli do tih institucija, tog kvaliteta, vi morate da dopremite sve te resurse o kojima voditeljka priča. Dakle, vi morate da prekinete ovu politiku bojkota Srbije. Da, ali imali smo 20 godina da to radimo. I za tih 20 godina to nismo radili. Mnogo para je otišlo na Kosovo u posljednjih 20 godina, mi ne znamo gde. Odnosno, pretpostavljamo da je otišlo u kriminalno-koruptivne krugove, a najmanje narodu našem na Kosovu. Ne pričam samo o Srbima, pričam o Srbiji, lojalnim građanima, ma koje nacionalnosti oni bili. Dakle, mi to vidimo da 20 godina, nisu ove sankcije i ove blokade koje Kurti uveo, ne traju one 20 godina. Dakle, mi 20 godina vodimo lošu politiku investiranja našeg dinara na Kosovo. I to nam se sad vraća. I mislim da moramo na dugi rok da to promenimo i da ova epizoda koja sad traje sa Kurtijem neće trajati zauvek. Ali da mi moramo imati strategiju koju bih ja nazvao tiha voda bre groni. Znači, dugo, dugo podrivanje, odronjavanje te ideje, tog konsenzusa na zapadu da Kosovo može da bude funkcionalna država. Kosovo bez Srbije ne može da bude funkcionalna država. Srbija je ta koja napreduje. Pa dobro, zar sada ne primećujete da se upravo to dešava? Dakle, vidimo da Amerikanci koji podržavaju tekako Kosovo ipak vide na koji način Albin Kurti vodi. Tako je, ja bih volio da se taj trend pojača. Zar ne vidite koliko je zemalja otpriznalo takozvanu državu Kosovo? Dakle, zar se ne radi u tom smislu nešto što je možda, evo ovo o čemu vi pričate? Tako je, poslužio bi se sad jednom izjavom Tomislava Nikolića kada je on bio kandidat za predsednika, pa kad je kritikovao tadašnjeg predsednika, pa kad je rekao iz jedne knjige Srpska trilogija Stevana Jakovljevića. Dobro oni gađaju, ali mnogo podbacuju. Dakle, što se mene tiče, ova politika otpriznavanja, lobiranja da se otprizna Kosovo kod raznih država je dobra, ali nije dovoljna. Dakle, naša vlast što se tiče politike prema Kosovu mnogo podbacuje, iako u nekim stvarima gađa u dobrom pravcu, a u nekim stvarima i ne gađa u dobrom pravcu. Niko nije... Dobro, da pređemo sada na drugu temu. Pre nego što pređemo na temu izbora, dakle, zanima me koliko tema izbori i tema Kosovo utiču jedna na drugu.
Pa utiču, pazite, sada je jasno da zapravo Kosovo ne može da bude, s obzirom na ovu blokadu političkog procesa u Briselu, Kosovo ne može da bude razlog da se ne održe izbori. Jer nema tu političkih odluka za koje bi vam trebala većina u parlamentu koja je sada aktivna i nemate mogućnosti da vam neko sad postavlja neke rokove za konačna rešenja, jer prosto Kurti je odbio čitav paket evropski i tako je utro put tome, u krajnjoj liniji su Srbiji održe vanredni izbori, a da Kosovo ne bude razlog koji bi neko vadio iz diplomatskih krugova i sad Srbiji rekao pa nemojte na izbore, imate funkcionalnu većinu, imate kapacitet da donosite odluke, pre manje od godinu i po danas, dve godine ste pravili izbore, zna se odnos većine i manjine, što sad tu ima da se radi, dajte da rešavamo otvoreno geopolitičko i međunarodno pitanje, evo idemo ka nekom kakvom takvom kompromisu, to nije više igra s nultim ishodom, eto dogovorit ćete se sa Albancima, pre ili kasnije deblokirajte njihov međunarodni subjektivitet, ubrzo ćemo integracije, dolaze postice i finansiranje nekih projekata za ceo region, za Srbiju. Dakle, nema više te mogućnosti da vas neko uvede u tu zonu diplomatsku. Nema sad mogućnosti da neko kaže, e sad, dajte rešite ova nacionalna pitanja koja mogu da budu turbulentna u čitavom regionu i koje mogu da dižu bezbednostni rizik. Nemojte se igrati većine i manjine u Srbiji non stop i da pravite kampanje. Sada, kada je Kurti rekao ne ovome, sad čitav taj proces stoji, verovatno stoji dok se ne završe izbori u Evropi i u Americi, to će ići po nekoj inerciji, s tim što ta inercija ima jednu crtu zlosutnosti. A to je da Kurtiju nije zabranjeno da radi ono što je radio do sada, on nikad nije sankcionisan za tako nešto i on očigledno drži rejting tako. Tako da ja mislim da više nema tog Kosova koje se pojavljivalo tako u raznim interpretacijama kao argument da se ovde ne održe izbori. Dakle, šta dakle sad imamo? E, sad ima i druga dimenzija Kosova. To će biti važno pitanje u budućoj kampanji. Po mom mišljenju, pored ekonomskih pitanja i pitanja korupcije, treće važno pitanje, jer to je centralno pitanje naše državne politike. Naravno, nerešeno je srpsko pitanje i u Crnoj Gori i u Bosni i Hercegovini, ali Kosovo je ipak tu centralno od tih pitanja kada govorimo o nacionalnoj i državnoj politici, tako da će Kosovo imati svoju relevantnost u kampanji, a više, kažem vam, u međunarodnim krugovima neće biti korišćeno kao sredstvo odvraćanja od izbora. Da li je izvesno to da će izbora biti, samo je pitanje kad će biti? Da, mislim da, naravno, ali samo ako mogu da dodam ovo. Kosovo je za proevropske političke partije u opoziciji nezgodna tema, jer na toj temi se oni sukobljavaju sa Zapadom ili se sukobljavaju sa većinskim mišljenjem građana Srbije da ne treba priznati Kosovo. Kod srpske opozicije koja je desničarski okrenuta, Kosovo je opet nezgodna tema jer je jako teško uhvatiti sadašnji državni vrh u tome da su izdali Kosovo. Dakle, jesu se oni povukli sa terena, jesu oni pustili Kosovo u neke institucije, jesu oni potpisali ili obećali da će nešto podržati ili neće. Pa dobro, ali to što ste vi rekli da je dobro što su to uradili da bi... Da, ali na kraju krajeva teško je prosečnog glasača SNS-a ubediti da je Vučić bilo šta izdao. Znači, to je, sad nadam se niko neće od ovih Vučićevih botova da iseče ovo što ja kažem, ali teško je zaista loviti vlast na pitanju Kosova sve dok Kosovo nije u Ujedinjenim nacijama. I to je zaključena priča. Dakle, ne mislim da će Kosovo biti u tom smislu vrlo profitabilno za opoziciju u izbornoj kampanji. A što se tiče izbora, zaista sve je na vlasti. Ako oni žele, mogu da narede da izbora bude uskoro ili da izbora odlože. Ja se nešto pribojavam da oni sad žongliraju sa tim izborima da, tako da kažem, cimaju opoziciju, da bit će izbora, pa onda neće biti. Da oni na taj način troše i živce i energiju i sredstva opozicije, a da onda šteluju kada će u najgorem trenutku po opoziciju raspisati izbore. To je ono kao kad igrate onu igricu mice, pa napravite micu trakavice. Pa kako nije? Zato svako ko će da bude na vlasti. I opozicija želi da dođe na vlast. I oni gledaju kada njima najviše odgovara. Pa nije. Ne bi to trebalo da bude normalno. Zato što cilj treba da bude kako da se poboljša stanje u Srbiji, a ne kako da se poboljša partijsko stanje. Dakle, to su naši političari odavno već zaboravili. Da cilj nije pobediti drugu partiju, nego da je cilj napraviti Srbiju boljim mestom za život. A plašim se da to nije. Da, evo pričat ćemo naravno i o tome. Ali evo, recite mi, Dene, dakle, šta mislite? Koji će izbori biti? Dakle, je li to sada glavno pitanje? Koji će biti izbori? Da li će biti samo vanredni parlamentarni? Da li će biti gradski? Da li će biti i... Gradski ne verujem, ali što se tiče parlamentarnih, oni mogu da budu zajedno sa ovim lokalnim i pokrajinskim izborima, mogu da budu odvojeni.
E sad, moguće je naći objašnjenje i za scenarije da budu zajedno i za scenarije da budu odvojene. Ako biste, a izbori jesu u suštini partijska igra, bez obzira na to što su vrlo relevantni jer služe kao sredstvo za distribuciju moći u čitavoj političkoj zajednici, vi taktički podešavate okolnosti kako najviše vam odgovara i kako najmanje odgovara vašem protivniku. To je radila u krajnjoj liniji i ova sadašnja opozicija kada je bila vlast. Podsećamo se na 2011. godinu i 2012. godinu. 2011. u februaru, mesecu posle velikog mitinga, Srpska napredna stranka imala jedan zahtev, to je da izbori budu do kraja godine. Demokratska stranka je nakon onog ritualnog štrajka glađu Tomislava i žeđu Tomislava Nikolića rekla izbori će biti 2012. U međuvremenu su na parlamentarne izbore, da bi pojačali šanse svojoj listi, skratili mandat Borisu Tadiću, to je stoni podno ostavku, to se tada zvalo preuzimanje odgovornosti i skraćivanje mandata, u stvari bilo podnošenje ostavke, on je podno ostavku i raspisuje predsjedničke izbore. Koje je igrom slučaja izgubio i onda se promenila čitava, kako se to u teoriji sociološkoj kaže, čitava politička nomenklatura, Demokratska stranka je zamenjena Srpskom naprednom strankom, a koalicioni partneri Demokratske stranke su bili toliko lojalni svoje glavnoj partiji da su odmah svi seli u vladu sa naprednjacima. Dozvoljate da primetim nešto sada? Dozvoljate? Što, izvolite. Upravo to što ste sad rekli, šta je radila prethodna vlast, to je onako zanimljiv moment. Ova vlast je obećala da neće biti kao prethodna vlast. Nisam ja, dobro, ali ja govorim samo, ja govorim o jednoj stvari. Ja ne govorim o normativnom tome kako bi trebalo. Da, razumem. Ja govorim o praksi. Da, praksa je da su isti. Praksa je, ne, nije praksa da su isti, nego praksa govori sledeće. Izbori su taktičko pitanje za onoga ko želi da ih vanredno raspiše. Dakle, vi dobro znate kao politikolog da ako bi gledali strogo teoriju, vi nemate ni sukob unutar izvršne vlasti, ni gubitak većine u parlamentu. Da, nema razloga za izbore. Vi teorijski znate da nema razloga za izbore. Dakle, ako se proverava legitimitet, a liči da se proverava legitimitet, jer to traže opozicija, to je funkcija, jeli, i to hoće vlast, jer veruje u svoju politiku, veruje u lojalnost svojih birača, onda ta igra postaje moguća. E sad, u toj igri to je taktičko repozicioniranje. Dakle, svako želi da ugrabi što je bolju moguću startnu poziciju. U ovom trenutku vlast je donela jedan set socioekonomskih mera, koje su kratkoročne, ali koje imaju efekta. Vi ste počeli emisiju sa parizerom. Danas su slike takve da u onim prodavnicama koje imate tu takozvanu robu s nižom cenom, da ljudi to kupuju. Dakle, onaj ko se ismeva parizeru kao simbolu smanjivanja cena, taj greši. Jer se on u demokratskom smislu poigrava sa većinskim preferencama, kako kaže gospodin Mrdalj, većinskim preferencama građana Srbije. I nije bitno da li ćete da nacrtate Vučića na nekoj karikaturi s parizerom ili ćete da napišete neki ironičan, lažno šaljiv ili šaljiv tekst na tu temu, nego je bitno kakav efekat to ima na ukupnu populaciju. Na ukupnu populaciju to ima bolji efekat nego taj cinizam. Što znači šta? Ko tu dobija, ko gubi? Pazite, tu gube ti koji prihvataju taj cinični kontekst kritike, oni ostaju dosledni malom skupu svojih pristalica. I to je ta Twitter zajednica, to je tih 15 do 20% ljudi koji glasaju za opozicione partije. Pre svega ove koje pripadaju nekadašnjem jezgru demokratske stranke koji su se rasovali. Druga okolnost u ovoj igri, i daću reč gospodinu Mrdalju, koja odgovara vlasti, pored ovih mera koje se neposredno tiču socioekonomskih stvari, a njih je više, tu su i ovi smanjivanje kreditnih zaduženja za građane sa stambenim kreditima i sl. Povećanje penzija, plata određenim delovima javnog sektora. Dakle, drugi element je jedna velika razuđenost opozicije, dakle njena fragmentarnost. Dobro, sad sam i, to pričat ćemo i o toj razuđenosti opozicije. Samo me zanima, evo već kada ste pomenuli tu temu parizer, dakle, kako smo mi došli do toga da se izjašnjamo o parizeru? Dakle, kako je to postala glavna politička tema od subote? Da, da, evo da zahvalim gospodinu Stankoviću što mi je dao reč. Hvala. Ali htio bih da dodam ovo. Posao opozicije, ali i posao nas koji se predstavljamo političkim analitičarima, je da na poziv vas medija kažemo građanima, odnosno gledalcima, kako mi gledamo i na taj parizer, i na te izbore, i na sličnosti i razlike vladajuće partije i opozicije. Dakle, ja doživljavam svoj posao, svoj poziv, tako da ja kažem građanima, odnosno gledalcima, da ono što je sadašnja vlast obećavala da neće raditi zato što je opozicija sadašnja, kada je bila na vlasti, to radila pa nije valjalo, da ona to sad isto radi i da građani to treba da znaju.
da ono što su ovi kritikovali ove prethodne, da ovi to sad isto rade. Što se tiče samog Parizera, to je, ja mislim, jedna vrlo zanimljiva stvar. Nakon 11 godina naših velikih ekonomskih uspeha, mi smo došli do toga da se slavi to što je snižen Parizer, cena Parizera i što nećemo biti gladni. Da je to, nakon jedne decenije velikih ekonomskih uspeha, naše postignuće da građani mogu da kupe Parizer koji je jeftiniji od hrane za mačke, to slavimo. Znate što me zanima, šta vi vidite sporno u smanjenju cena? Dakle, Parizer je samo jedan proizvod. Šta vi vidite sporno u smanjenju cena? Sporno u smanjenju cena je to što se time baca prašina u oči gladnom građaninu, kome se baca jedna koska da je on glođe, da ne bi video kako se državne pare troše i rasipaju i kradu. Kako se državne pare troše? Dakle, to je, kako bih vam rekla, ako je suficit u budžetu i ako se taj novac dodeli penzionerima, tih 20.000 dinara, gde vi kažete da Vučić kupuje sirotinju, prvo mi recite, ne mislite da je taj izraz previše, da taj način kažete tako nešto? Pa nije previše. Prvo, tih 20.000 nije planirano u budžetu. To je predsednik rekao, to ima da bude tako, nađite pare kako znate. Drugo... To nije tako, s obzirom da smo čuli ministra Malog gde je rečeno da je suficit u budžetu i da na osnovu toga se onda dodeljuje novac penzionerima. Ko veruje ministru Malom, svaka mu čast. Ja nisam toliko naivan da bi verovao ministru Malom. Dakle, radio se rebalans budžeta upravo zbog toga što je predsednik bacio vladu u nebrano grožđe najaviši tih 20.000. Ali čekajte, ajde sada pričamo o tome. Da li, kažete, ne verujete ministru Malom? Da li verujete MMF-u? Dakle, da li mislite da bi MMF, recimo, pozitivno ocenio naše ekonomsko stanje, da to nije tako kako jeste? Znate kako, MMF je ocenjivao pozitivnim ekonomsko stanje i Argentini, pa je onda kolabirala argentinska ekonomija. Dakle, MMF može da zvuči ovako impresivno. A čekajte, onda na osnovu čega ste vi ekonomski stručnjak, pa dakle samo vama treba da se veruje? Dakle, ja vas pitam, ako MMF analizira naš bilans, zato vas pitam. Ne treba meni da se veruje, naprosto neka građani pogledaju da li je normalno da nakon 11 godina naših velikih uspeha i rasta naše ekonomije takva radost bude među građanima od kojih su penzioneri najranjivija populacija, među kojima većina tih penzionera ima penziju koja je manja od 40.000 dinara. Dakle, o čemu mi pričamo? Evo, videli su u Hrvatskoj, sada su oni doneli zabranu isto na povećanje cena određenih namirnica. Ne znam da li ste... A oni imaju duplo veće. Da. Mislim, zato mi nije jasno šta je sporno u smanjenju. Zašto se ne pozdravi ta odluka? Zar nije bolje smanjenje cena ili bolje povećanje cena? Pa znate kako, smanjenje cena je odlična stvar ako se ono dešava u kontekstu jedne slobodne demokratske rasprave, jedne pažnje na budžet u jednoj ozbiljnoj državi u kojoj se odgovara za propuste, a ne vi imate sada našu državu koja odluči da će ona da... A čekajte, nije to država odlučila, to su trgovinski lanci odlučili kada je reč o smanjenju cena. Dakle, nije država sada stopirala te cene, nego su trgovinski lanci. Ali mislite sada da su i oni... Oni sami odlučili da smanje cene. Pa čekajte, ali mislite da su oni sada... Znači, naša država rasipa pare na takve stvari tipa nacionalni stadion 600 miliona. Ali dobro, nemojte sada skrećati. Ne, ja pričam o tome da se našom državom već godinama nedomaćinski upravlja, da korupcija cveta na sve strane, da se to osjeća među građanima, da je inflacija pojela vrednost i penzija i plata i ušteđevina i da sada nakon toga spašava se ta kritična masa glasača tako što im se baci 20.000 dinara da oni mogu da kupe Parizer. Pa nikome se ne baca. Mislim, to je baš pocenjivački na taj način. A moji roditelji su penzioneri, dakle ne možete na taj način. I moji su roditelji penzioneri. Za nekome nešto baca, to je baš pocenjivački. Imate jednu stvar koja je globalni trend. To je skok cena hrane, nije skok cena hrane i energenata samo u Srbiji, nego skok cena hrane svuda, u svetu. U poslednjih 10 godina 30%. Znači, to se preliva kod nas. Kod nas, za ovih koliko je imao od kraja Miloševića, 23 godine, ajde da kažemo da je to neka nulta godina naše tranzicije, jer je pod Miloševićem zemlja bila zarobljena geopolitičkim pitanjima i izolacijom i zaista je bila na nivou da preživi. Nažalost, mnoge od tih nacionalnih pitanja su ostale nerešene i ove 23 godine. Ali ono što jeste strukturalna slabost naše ekonomije jeste što mi nemamo konkurentno tržište. I onda imamo neke čudne paktove monopolista na tržištu koji uzimaju u trgovini velike marže. I ovo je sada intervencija na trgovačke marže bila po određenim proizvodima, verovatno zašto se nagomilale zalihe. A to vidite po tome da su pali prihodi u budžetu od PDV-a. Jer PDV je porez na potrošnju. Ove godine je to manje. E sad, da bi vi mogli da imate
dobro izvršenje budžeta, vi morate da ga punite preko PDV-a. Onda ljudi moraju više troše. Više će trošati jeftinije. Jer ljudi su se povukli krajnje racionalno od straha, od nemaštine, od kupovine. Kupuju ono samo što je nužno i ono što je jeftino. Vi, nezavisno od ove akcije, često imate u samim trgovinskim lancima ili akcije nekih proizvoda gde oni koštaju 50% jeftinije. Pa to zato mi nije to najjasnije. Ali to je tržišni odgovor na to povlačenje potrošača od kupovine i svođenje kupovine na ono što je nužno. E sad, zašto ste upali u tu situaciju? Pa čekajte, promenila se čitava evropska ekonomija. Ovaj rat u Ukrajini se... Pa nije samo, ja kažem, postoje strukturalne slabosti naše ekonomije koje nemaju veze sa tim. I one moraju da se popravljaju. U krajnjoj liniji negdje se investiciona klima ovdje popravlja. Vi imate investicije. Imate sofisticiranije investicije za njih 6-7 godina nego što ste imali pred 10 ili 15 godina. To je činjenica. Kad neko otvara ova tehnološka postrojenja, on ipak Srbiju vidi kao mesto za investiranje. Blizu Evrope ima nižu cenu radne snage, nemate tako jaka sindikalna prava kao u Europskoj uniji, niži je porez na dobit, lako prevozite svoju robu, je li tako? Relativno je obučena radna snaga i prilagođava se dobro inovacijama tehnološkim. Dakle, vi imate Srbiju kao destinaciju za investiranje koje je dobro. Čak imate i podsticaje države investitorima. Dakle, nije to baš tako crno. Daleko je od toga da je ovo sad neka zemlja visokog nivoa prosperiteta, ali treba imati osnovu odakle ste počeli. Vi ste počeli ipak od jedne lošije osnove nego što je, na primjer, jedna Hrvatska i u bivšoj Jugoslaviji i sada. Dakle, i nemate te resurse koje ima Hrvatska. Mi smo ovde napravili, ako hoćete, ako govorimo o ekonomiji, pa mi smo haos napravili, politički haos. Ekološki populizam smo napravili oko Rio Tinta. Umesto da rudarimo, ko što rudari cijela Evropa i svet, i tražimo ekološke standarde od investitora i tražimo da objasni svoj projekat, ako hoćete, pred očima javnosti, mi smo stopirali projekat. Umeđu vremenu, u zemljama Evropske unije, u Velikoj Britaniji, otkrili su, ja sam pročitao u Guardianu, tamo u Cornwallu, gde su Rimljani još rudarili, otkrili litijum. I oni kažu, to je za naše potrebe sasvim dovoljno. Pa da, ali evo, vi pretpostavljam da znate. E sad pazite, mi treba da, ako hoćemo govorimo o prosperitetu ekonomskom, mi treba da krenemo i nekonvencionalnim putevima, hrabrije. A ne da krenemo u kampanje koje će, recimo, da nam to uzmu. Mi ste mogli da pokrenete čitav ciklus, recimo, investiranja oko litijuma. Zašto? Pa to se koristi od ovih alkalnih baterija za telefone, laptopove, ove električne automobile. Čak ako hoćete električne automobile, pa to ide u zelenu agendu, ili tako? Električni automobil ne koristi fosilna goriva koja oslobađaju ugljen dioksid. Dakle, vi imate, pazite, vama ste, ja sam to naveo kao jedan primer, imate vi čitav niz drugih primjera. Dobro, nećemo sad pričamo o ekonomiji, ali evo samo... Ako mogu samo tri stvari ovde, vrlo brzo. Recite. Što se tiče ekonomije, imamo tu jednu bitnu stvar. U Evropskoj uniji, u Eurozoni, inflacija je niža nego u Srbiji. Ako je inflacija u Srbiji uvezena iz Evropske zone, onda zašto je kod nas viša? Dakle, kod nas se nešto manipuliše, na neki način se ruši vrednost novca koji građani imaju u svom džepu. Neko je tu za to odgovoran. Ministar financija, Narodna banka, ja ne znam, ali neko je odgovoran za to. Ne može sad da bude kod nas inflacija iznad 10%, u Evropskoj zoni ispod 10%. Znači, neko je tu dodao inflaciju. Druga stvar, gospodin predsednik Vučić ponavlja grešku i narod ponavlja grešku koju smo napravili za vreme Jugoslavije. Dakle, za vreme socijalističke Jugoslavije tadašnja vlast je gradila fabrike, puteve, ona je određivala ovde će da bude ovo, ovde će tamo bolnice, škole, sve super, ali nije gradila pravnu državu, pravnu sigurnost. Tu je mogla država da dođe i da uzme svakome šta hoće, kome hoće, kad hoće. I onda smo došli do toga da taj sistem nije bio održiv posle nekog vremena. Ali to je bio komunistički, socijalistički sistem i to razumemo. Ali u isto to vreme, kada je narod nakon Drugog svjetskog rata počeo da uviđa da nova vlast je donela sve te investicije, progres i sve to, u isto to vreme narod nije video da su susedne države mnogo brže napredovale. I naš narod sada ne vidi da ovi kilometri puteva na kojima se ukrade, Bog zna koliko, ali dobro, krade se svuda, da to je sve malo i nedostaje u odnosu na to koliko naši susedi grabe napred. Dakle, naši susedi se brže i bolje razvijaju nego mi. To statistike jasno pokazuju. Dakle, mi sad... Koliki je naš javni dug? Znate koliki je naš javni dug? Pa nešto je malo, oko 50%, ali nije to poenta. Nije poenta to. Poenta je da mi već 10 godina rastemo slabije od naših suseda. I to narod ne vidi. Narod kaže, nije bio put tu, sad ima put. Dakle, dobro je.
Tako je i Tito radio. Nije bio put, ima put. A za to vreme u okolnim zemljama koje su imale bolju ekonomiju, kapitalističku ekonomiju, oni su se brže razvijali. A narod ne vidi da se susedi brže razvijaju. I on misli sad je bolje nek što je bilo. Jeste, ali zaostajemo. I to će da se plati na kraju. Jer tamo gde nema pravne sigurnosti, tamo mora strani investitor da dođe kod naše države i da kaže, vi meni sredite to, to i to, ja ću tu da uložim. A naš domaći investitor, on beži. Znači, naš nivo domaćih investicija je neoprostivo nizak i on je indikator nepostojanja pravne države. A to je ono što je Broz i njegov sistem što su radili. Evo vam škole, evo vam bolnice, nema pravne države, nema slobode govora, ne može ništa da se propituje. Kako nema slobode govora? Kako nema? Evo, vi slobodno govorite. Da, zato ne mogu da dobiju nacionalnu frekvenciju koje nisu baš za vlast. Pa ja sam to ne znam. To ja ne znam ko dobija, ali ajte to da se bavimo. Ajde, znamo, nemojte da se pravimo Englezima. Ajte se ne bavimo, da se ne bavimo ove nacionalne frekvencije. Pa mislite da je to, pa ne, ajde da se bavimo opozicijom. Evo, ako je to sve to tako kao što vi govorite i kada biste poredili, recimo... Opoziciju sam kritikovao tek uzduži poprekom. Evo, to nezadovoljstvo vlašću, ali mislite da ti ljudi koji su nezadovoljni vlašću, da li bi oni glasali za opoziciju? Pa mnogi bi glasali za opoziciju, ali nije to poenta. Poenta je u tome što... Pa čekajte, šta je poenta? Poenta je u tome što opozicioni rad je postao opasan. Dakle, niko ko sad se angažuje na lokalu za opozicione stranke ne zna da li će da bude prebijen, da li će mu decu ispisati iz vrtića ili slično. Dakle, smo imali u Pećincima, deca ne mogu upišu u vrtić zato što su im roditelji aktivisti demokratske stranke, pa onda predsednik kao pegla nije bilo mesta u vrtiću, a do sad je uvek bilo mesta. Sad se žena tuži tamo sa lokalnim moćnikom. Ljudi se plaše po Srbiji tih lokalnih moćnika. To nije fair demokratska utakmica. Dobro, evo pričamo, dakle, gde su svi ti ljudi koji su bili na protestu, da li bi oni, dakle, gde su ti ljudi, ja vas pitam? Pa ti ljudi naprosto vide da ni opozicija ne može da... A zašto ne može? Dakle, evo vi sami ste govorili da ako opozicija nestane u jednu kolonu, da oni kalkulišu. Tako je, tako je. Nažalost, opozicija vidi da je situacija u Srbiji takva da nikom se, mali je broj ljudi koji je spreman da se baš bije na glasačkom mestu da bi odbranio taj listić. Da je mali broj ljudi koji je spreman da se bavi lokalnim aktivizmom protiv vlasti, opozicijom i lokalnim aktivizmom. Zašto su spremni onda? Pa spremni su oni da izađu i na glasanje i da objave na Facebooku neku poruku protiv vlasti, ali da se angažuje čovjek da ide okolo, da lepi plakate, da rizikuje da će neko da ga napadne, kao što je ono bilo u Šapcu, ili kao što je Borko Stefanović dobio. Jer sad ne znamo šta je bilo s Voštinićem i to je sumnjiva priča. Pa čekajte, tu je čovjek izašao, rekao, ljudi, bili smo na proslavi, mislim, sad treba da, mislim, to je bilo totalno. Ja sam gledala prvo je rečeno tako, pa je sada... Ma jeste, ali znate šta, puno se stvari desilo u Srbiji koje čovjeku daju za pravo da bude malo paranoičan. Evo, ja imam suđenje 19. septembra povodom napada na mene, ugrožavanja moje lične sigurnosti iz političkih razloga. Pretpostavljam, meni su napali ovi iz vlasti. S obzirom da je advokat, jedan od advokata okrivljenih pred sudom, ne predamnom, član jedne opozicijone političke stranke. Ali, kako vam kažem, dakle, isto tako kad pričate o nekom govoru mržnje, kao koji ekskluzivno pripada vlasti, pa pogledajte ovaj govor mržnje, prema proslavi košarkaša i Novaka Đokovića, koji dolazi od opozicionih aktivista i twitteraša, koji, kako vi kažete, su pobedili strah. Pa, sve u 16 ne dozvoljavaju ljudima da se vesele na svoj način. Toliko su liberalni. I to onda koriste X platformu... I to koriste ovu X platformu, nekadašnji Twitter, za iživljavanje. Dakle, ne možemo da gledamo stvari samo, e sad, vlast, to je omiljeni, to je neki intelektualni narativ kao vlast je moćna, pa sad ajde da je saspem sve u lica sa stanovišta neke apstraktnih načela pravde i slobode. To tako super izgleda, super zvuči i ja mislim se čovjek sam sebi najviše dopada tada. Ali u suštini treba da gledate mikrosocijalne i mikropolitičke činjenice. I da gledate razne vrste i pristupa i argumenata i stavova. A šta mislite o toj promeni taktike opozicije? Koja promena? Pokušaj blokade Skupštine Srbije? Pa evo, i šta je to? Koja je slika poslata? Evo da gledamo komunikološki to. Koja je slika poslata? Oni blokiraju Skupštinu, predsednica vlade koja sedi tada u Skupštini stoički sluša to, okruženo obezbeđenjem, dakle podigli su nivo tenzije na to da mora da se uključi profesionalno obezbeđenje predsjednika vlade, ministra financija, koje sam sedeo tamo, državnih funkcionera, ja sam zapamtio njih, bilo i drugih, ja mislim, ministara. Sad tu ulaze ti ljudi, razdvajaju ih, ove drže neke plakate, pište, udaraju. U redu, imate uvek parlamentarnu obstrukciju kao model borbe, pa opozicija izađe iz parlamenta, da, neki proglas, da, pazite, ovo nije bilo tema koja je bila. Mnogo bolje bi oni prošli.
da su racionalno diskutovali i govorili ovo su kratkoročne mere, ovima samo privremeno gasite požar, ali ne zaustavljate vatru, pa da predlože alternativnu politiku, da uđu, da počnete koristiti prednosti demokratije. Još to ide na nacionalnom frekvenciji, na drugom programu RTS, da učinite parlament, recimo, gledanim. Ljudi ne vole da slušaju te različite pojavne oblike cancel kulture u retorici. Ja mislim da su pre za neku vrstu razgovora u razlikama i za nametanje pred njih konkurentskih rešenja. To da vi zalepite etiketu nekoga, nekoga izvređate, to je najjednostavnije. U redu. Mladene, kako vi objašnjavate to da opozicija do pre par meseci nije bila za izbore, sada jeste? Izbori nisu bili rešenje tada, sada su izbori rešenje. Uvek su bili izbori rešenje. Posebno se stanovište njihovih zahteva. Pa da, ali samo da kažem što... Evo ja ću da postavim tezu, pa onda može gospodin Mrdalj da napravi kontratezu ili da se složi ili da se ne složi. Kad su formulisali prve zahteve, dakle, koji su podrazumevali zapravo fokus na REM-u i na ostavkama i na nekim televizijama s nacionalnom frekvencijom. To su bili par excellence zahtevi za izbore. Dakle, ako hoćete smenjujete ministra i šefa BIA, vama je potrebno da imate većinu, ali tako, u parlamentu. Ako hoćete da ostavke, da smenjujete sastav REM-a i da onda oduzimate nacionalne dozvole ovim nekim emiterima, opet vam treba novi sastav REM-a. Pošto se on bira u Skupštini, a ministri se biraju i šefovi bije u Skupštini, dakle, to onda sledi da vi ste tada hteli izbore. Samo to niste tada hteli da kažete, jer ste verovali da možete na ulici da dobijete više od igre. Dakle, više od ove tradicionalne demokratske igre, da možete natrete vlast na neku tehničku vladu. E sad, kad je vlast pokazala da neće da pristane na tu vrstu ucene, kad se povukla, nije počela da pravi greške, da pravi kontramitinge u kontinuitetu, nego je pustila da se protesti zalaufaju, onda su oni došli i rekli mi hoćemo izbore. E sad su došli na teren gde vlast vrši svoje taktičko repozicioniranje i sad kreće ta igra. Da li ću da vam raspišem izbore za decembar ili ću u decembru da vam raspišem izbore za mart. Dakle, sada ste predali kormilo vlasti takvom vrstom nepopustljivosti i očekivanja od ulice. Da samo osvrnem ovo na dešavanje u Skupštini. Nisam siguran da prosečan glasač, onaj koga opozicija želi da dobije na svoju stranu, da on u toj dreci koju je opozicija napravila u Skupštini, da on može tu da prepozna nešto pozitivno i nešto što bi privuklo tog glasača opozicionim partijama. Međutim, ono što prosečan glasač malo ili teško može da uvidi, to je ponašanje vladajuće većine u Skupštini. Gde predsednik Skupštine oduzima reč, ne daje reč, gde većina skupštinska dobacuje, vređa na najprizemniji način članove opozicije. Dakle, to nije nikakva demokratska rasprava, tu nema D od demokratske rasprave, to je naprosto jedna tiranija većine nad manjinom. Dakle, zato je Skupština postala potpuno nefunkcionalna i zato ja već godinama pričam, dosadio sam i Bogu narodu, da ti poslanici koji sede u Skupštini, posebno poslanici vlasti, i to ne samo vlasti SNS-a, nego i vlasti DS-a i svih njih, moraju da izađu na izbore pod svojim imenom i prezimenom, konačno već jednom, da se promeni izborni sistem i da u Skupštinu uđu ljudi koji su direktno sa lokala izabrani od strane svojih komšija. Dakle, to je jedan recept za rešavanje problema naše Skupštine, koju možda i treba i ukinuti, jer ničemu ne služi tamo Skupština. Skupštinska većina uvek radi šta hoće, makoliko skupštinska manjina, odnosno opozicija, imala pravo, imala logiku, imala dokaze na svoj strani, teror većine je zakucan i kad SNS padne sa vlasti i dođe neko drugi, isto će nam se dešavati. Dakle, tu spasa nema zbog našeg izbornog sistema, a sa tim i pada naše političke kulture u najniže blato, gde više nije ni bitno šta je istina, šta nije istina, nego šta šef kaže. I tu smo gde smo zbog toga. Šta ste ono drugo rekli? Verujte mi. Promjena opozicije. Da, promjena opozicijone taktike. Zašto sad žele izbore? Zašto sad odeš? Ja mislim da je to zato što su videli da je mobilizacioni potencijal za regrutovanje novih učesnika protesta iscrpljen, da tu se sad već šlajfuje, tu se trokira, vidi se da tu nema neke mase s kojom bi se moglo radikalizovati bilo šta. I poziv na izbore je jedan častan izlaz iz toga. To poziv na izbore u suštini kaže izađite na crtu da se pobijemo na izborima, pa onda mi možemo sad te sve naše ljude koji su izašli na proteste i po celoj Srbiji da kažemo ajde sad na birališta pa ćemo tu da vidimo šta se dešava. Mislite da se nešto promenilo, odnosno na 2022. godinu? Dakle, govorimo o rejtingu
vlasti i opozicije. Pa dobro, desnica je pripretila. Desnica je počela da se koncentriše, to je zanimljivo. Vidjet ćemo sad ove neke nova pretumbavanja opoziciji, ali to je sve, tako da kažem, bura u čaši vode. Ali kada kažete pretumbavanje opoziciji, to kad se govori o tom jedinstvu opoziciji. Pa mislim, šta znači Narodna stranka se sad podelila. Pa evo, to samo 2022. Ponoš koji izašu iz Narodne stranke. Pa i to, pa Ćuta se sad nešto svađa sa ovima. Sa Zelenovićem, oni su se razišli. Ali vidimo recimo da je Basta izašao iz Jedinstvene Srbije. Pa vidimo, Zora Mihajlović napustila SNS, pa šta bi oni mogli da urade? Pa mislim da bi zaista mogli nešto da urade. Pa znate kako, kad je čovjek u opozicijonoj kampanji, a zna svašta o vlasti, mogo bi da iznese svakakve prljavštine. Koliko je Basta bio u vlasti? Koliko god da je bio, bio je unutra. I on zna mnoge prljavštine koje se dešavaju unutra. Tako da vidimo sad da bi on mogao i tu da zabiberi, kao i Zorana Mihajlović, kao bilo ko ko je bio u vlasti i ko zna ono što mi ne znamo. Jer ovo korupcija i kriminal u vlasti koju mi znamo oko spolja, to je tek vrh ledenog brega u odnosu na ono što se valja ispod, što mi još uvijek ne znamo, a možda ćemo jednom znati ako dočekamo poštena suđenja predstavnicima današnjeg režima. Dejane, imate nešto da dodate? Pa ja bi dodao onako aluzivno nešto. Ja sam malo iskusniji i stariji od gospodina Mrdalja, ali ću postaviti jedan paradoks ovde. Možda bi oni mogli da pričaju o korupciji da nisu učestvovali. I da nisu... Lako je pričati kad imate čiste ruke. Pa li oni imaju čiste ruke? Da nemaju čiste ruke? Ali odkud znate? Dakle, vi to tako pričate kao da ste ono. Ja sam rekao što sam rekao. Nama vlast kaže. Ne pričate sad o Basti da ima čiste ruke, gospođe Mihajlović? Ne, ovo je bivše vlasti, recimo Konstantinov. Samo se prisetite, gospodine Mrdalj, da su mnogi pomoćnici gospođe Mihajlović bili u pritvoru. To ne znam sad, evo recimo gospodin Đilas. Gospodin Đilas je čist ko suza. Jeste. Dakle, da nije... Vodi revoluciju iz Manile. Pa ne, da nije, verovatno bi bio pred državnim organima do sada. Pa vodi revoluciju iz Manile, on komanduje protestima i gleda košarku. Zamislite Trockog i Lenjina kako sede u krizi korsu u Parizu. To je druga stvar, gde čovjek putuje ili ne putuje. Ali slušamo o tolike godine, o 600 miliona pokradenih eura gospodina Đilasa, nigde suđenja. Jel mislite da ćemo da saznamo na kraju ovog meseca ili s obzirom da upućeno ovo pismo predsjedniku, dakle, kada je reč o izbori. Ja znam da vi volite izbore. Jeste zanimljivije. To je zanimljivije. Da, moram na ovo novije. Ali meni, rekao sam, oba scenarija su, pri čemu ove stimulativne mere, koje su neposrednog efekta, više govore da izbore možemo da imamo brže nego što se oni u opoziciji nadaju. I stanje u opoziciji koja je fragmentirana, da vi nemate jasno kristalisane ideološke opcije, posebno nemate jasno definisane, nemate jasno definisano liderstvo. To ide u prilog vlasti. Vlast ima lidere, vlast ima poruke, vlast ima organizacije. A zašto to, na primjer, to je Zoran Panović je rekao da ako budu izbori, da je važno otvoriti tu jednu debatu u društvu, gde idemo, šta hoćemo, pitanje Kosova. Dakle, zašto nemamo odgovore na ta pitanja? Zato što imate jedan problem u Srbiji kada govorimo o opoziciji. SPS i SNS i u svojim verzijama kada su bili u opoziciji, doduše SPS je kratko bio u opoziciji, oni su sačuvali neko jezgro stranke kao institucije. Dakle, neku organizacionu šemu i neke političke, možda čak i vrednostne neke konotacije koje su se vezivale za te partije i te ličnosti koje su ih predstavljale. Demokratska stranka je doživala jednu vrstu raspada i atomizacije. I vi nemate više, u stvari, funkcionalnu organizaciju na drugoj strani. I imate, pazite, vi kad uzmete sve desničarske partije, argumenti i zaključci njihovi su isti. Zašto su tri ili četiri? Zašto nije jedna? Koliko imate verzija demokratske stranke? U Americi od 330 miliona stanovnika imate jednu demokratsku stranku. U Srbiji imate koliko verzija izborne demokratske stranke? Da, to je sve pitanje izbornog sistema. Dakle, 3%, svako želi 3% da nabaci i da bude lider. Samo da vam kažem nešto. Ali od tih silnih lidera imate samo jednog lidera na nivou nacije. I nemate drugog protiv lidera. Tako je, da. Naš izborni sistem je veliki činilac. Nije izborni politička kultura i način na koji doživljavate partije i neki destruktivni potencijal u mentalitetu kada je reč o politici, visok nivo samoljublja, nedovoljna društvena stratifikacija i tako da. Sve to postoji u drugim zemljama. Zemlje sa proporcionalnim sistemom imaju takođe puno partija.
Izrael ima milion partija, Holandija ima milion partija. Ma da, zato treba se podigne cenzus na 5 i na 7, pa da vidite koliko će ih biti. Onda će oni sami krenuti da se fuzionišu i da prave unutrašnji kompromis. Tako je, ali... To se nije dogodilo. To smo imali ranije, pa nije baš rešilo situaciju. Ne, ne, čekajte, pa dignite... Imali smo cenzus 5%. Ne, dignite koalicijama cenzus na 8%, pa da vidite koliko će ih opstati. Da, ali opet se sve vrti na isto. Partija ostaje centralna jedinica politička. Da, ali kvalitet ne, partije... Ne postoji ni demokratija bez naroda, ni demokratija bez partije. Tako je, ali kvalitet partije može ne da može bude drugačije. Ne može NGO da bude subjekat bez obzira na ne, te... Partija ne mora da bude sekta kojom komanduje predsednik kao neki visoki vrhovni sveštenik. A kod nas mi imamo situaciju da ako Aleksandar Vučić naredi da sutra svi imaju da nose zelene majice, svi će nositi zelene majice. Pa to je njihovo pravo da njega slušaju. Ali to je loše za Srbiju. To je loše za Srbiju. Pa ne, ali pazite, vi možete napraviti alternativni način komunikacije, da napravite... Ne, samo se promeni izborni sistem. Samo se promeni izborni sistem. I šta, dovedemo većinski sistem? Tako je, većinski sistem. Dobro, to je sad promenio, to je sad odrešiti mi drugu temu. Nije zanimljiva tema. Zanimljiva tema, ali je potpuno pogrešna. Da. To je suštinska tema. Dobro, da zaključimo. Hoće li ovo smanjenje cena da vas možda odvede da kupite parizer? Pa ja ga nisam jeo ni pre, ni posle. Gledam da što manje jedem tih mesnih prerađevina. Da, nije to baš puno zdravo. Nije zdravo. Ni predsednik neće parizera, kamoli prosječan građan. Ja to za njega ne znam što će da jede. Vidim da su danas neki pričali da nije jeo ono što je jeo. Ja ne volim niti da tumačim bolje njega nego on sam. Sam sebe. Ima na njegovom Instagramu šta je jeo zadnjih 10 godina, ne je bilo parizera. Pa ja ne pratim, pa, evo, ja nemam istoriju, ali znam da je jednom jeo lubenicu. Pa upravo to je da je jeo parizer, prikazivali su to neki da su. Znam da je jednom jeo lubenicu, da je to podelio i da je jednom jeo lubenicu. Jeo je u Nišu onaj pasulj, pa to je za narod onako predstavljeno. A što se sad mi bavimo gastromarketingom predsjednika? Mislim da ima mnogo zanimljivih istorija. On se bavio tim. Pa dobro, bave se i drugim. Dono leba i parizera na sto da kaže narodu da neće biti gladan. Ali vi stvarno vidite kako se shvatio inostranstvo. Pa i tamo se političari bave gastromarketingom. Pa bave se, ali... I sportskim marketingom i gastromarketingom. Ali ovo je moja država i kad ja vidim ovde da se ulupa u te neke koruptivne stvari milioni i stotine miliona eura, a ovamo se narodu daje parizer, malo me zaboli to. Malo me zaboli. Da, to je nekako, ali to je paušalna ocena sada. Kako dakle... paušalna ocena, jesu obećali 600 miliona za one Euroligu ili kako se zove onaj sport? Dobro. Znači, hvala održa... vam. Koju Euroligu? Ne znam koju Euroligu. Za futbal, kad su za futbalska prava, ono, pa nije Telekom to, kad je... Pa nije to 600 miliona. Pa čekajte, to je tržišna, kako bih vam rekla. To je tržišna cena. Ovo druga kompanija nudila, zato što je to pojent, ovo druga kompanija nudila skoro toliko. Da, jesno, ali zato što nismo pobedili, zato je sada... Zato priča 600 miliona. Naša državna kompanija... Hvala puno na gostovanju. Hvala i vama. Mi se, naravno, vidimo sledećeg četvrtka, tačno u 20 časova. Prijetno.